koalicija Moramo je nastala kao grupacija različitih lokalnih organizacija iz cele Srbije, između ostalog i grupe građana Najbolje za Pirot, odavde iz Pirota i profesor, odnosno doktor Žarko Todorović sa svojim kolegama i istinskim borcima za to da Pirot bude jedno pristojno mesto za život. Šta sve moramo zajedno? Dakle, moramo da ovde u južnoj Srbiji i u istočnoj Srbiji i u Pirotu omogućimo da se prečišćavaju otpadne vode, da se svake kuće iznese smeće, imamo čistu životnu sredinu i sada je veliki trenutak da se uloži novac u poljoprivredu, da seljak postane gazda i da u ovom trenutku kada svi traže hranu, mi ponudimo da postanemo sila u proizvodnji hrane. Nudimo velike subvencije od 200 evra po hektar, nudimo gorivo u pola cene, nudimo đubrivo u pola cene, nudimo da se uspostavimo kao sila od koje će drugi kupovati hranu, a ne da mi punimo naše robne rezerve sa tuđom hranom. I to je ono o čemu će ljudi odlučivati 3. aprila. Ljudi će odlučivati o tome da li ćemo da izađemo iz mraka 3. aprila. Koalicija Moramo nudi rešenja da se u jednom velikom dogovoru sa Zapadom napravi razvoj od koga će svi imati koristi i jedno naše veliko i snažno ubrzanje ka Evropskoj uniji. I mi verujemo da je to dobar put s kojim treba ići. I imamo odlične ljude kao kandidate za naše narodne poslanike iz cijela Srbije. Imamo doktore univerziteta, imamo ugledne advokate, imamo lokalne lidere, imamo lekare, imamo seljake, imamo poljoprivrednik, imamo sve što treba da pokažemo koliko je ova naša Srbija različita. I zato mi kažemo i moramo zajedno i moramo drugačije.